Vidović. Ovde jedan moj kolega će da podeli nešto, poneli smo nekog reklamnog materijala, tako da ostavili smo neke osnovne informacije o Qigongu, šta je Qigong, kako se bavi, koji su sve, zašto bi ljudi u stvari trebali da vežbaju. Pripremili smo još jedan mali flajerčić na kom imate adresu, telefon, znači vežbam u Gopi Yoga centru u Krunskoj 37 u Beogradu. U planu je naravno da proširimo, za sada smo jedan puta nedelje i u planu je da proširimo, naravno ova manifestacija će da nam pomogne da budemo što bolji, tako da ideja nam je da svi zajedno rastemo i da svi zajedno se osjećamo bolje i zdravije. Hvala Vlada, evo možemo da krenemo, ako je neko iz publike zainteresovan da se pridruži ovde na Mimi i da vežba sa njima slobodno, znači izađe. Halo? Ovako. Znači, htio bih prvo da vam pokažem, to je jedna od najbolje čuvanih tajna tibetanskih sveštenika. To je znači tajna koju su otkrili pre nekih 20 godine su tibetanski sveštenici su otkrili tu tajnu.